ajde! Ćuti, dobro je bre, polako, ne žuri se. Polako, polako. Ne žuri se, ja nigde, nego polako. Do! Yes! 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 Bramica? Yes! Bramica. Bramcin! Yes! Bravo, Agic. I to debel. A, Agici, care! Šta si ti rekao, bata? Ne, nemo da kad ti izmere to, nemo da kad ti izmere to. To je taj smuki. Upisao si se kuće. Upisao se kuće. Dobro.